rešetak. Što se prvo treba. Nema ni jedan grad pored Velike Morave. Nema, to je posle Save, možda i već sam Sava. Nema ni jedan grad, da. Ne, to. U Kralju, je to, pored Velike Morave. Vidite, što mi nikako nije. Isto mi je dobra ideja sad tako. Nema ni jedan grad. Ona Velika Morava počinje od Palača, pa ide ovamo, Palača, Saraci, ne, Saraci,